Prije što krenemo, kao što vidite, naš program se zove Selfie iz biblioteke. Trebali bi da napravimo jedan selfie. Tako da se pripremite za selfie. Ako mi... Ustavite, molim vas! Kultura čitanja prava deteta obaveza bibliotekara. Prošle godine, posle neka na sadržajem knjige, izašla je slikovnica Šuši Miš u biblioteci. Postoje različite teorije, da li se čita, da li se manje čita od iz ranijih nekih perioda, koliko deci imaju odnos prema knjizi, koliko roditelji imaju ulogu u celoj toj priči. Naš cilj je bio da kroz ovaj program predstavimo neke iskustva koje postoje u regionu, neke iskustva koje postoje u svetu, neke iskustva koje smo radit ću ja 20 godina, Milica i ona preko 20 godina u biblioteci stekle kroz svakodnevni rad sa korisnicima. Jednostavno, potrudili smo se da napravimo program koji će, nadamo se, vama biti interesantan i kolegama da nas normalno pozvoli. Jednostavno, selfie je nešto što je svakodnevnica dece i mladih, tako da nam je, kad smo kreirali program, nekako to bilo sasvim normalno da priču. Na početku ja mogu da vam kažem da kad 20 godina radite kao bibliotekar u dečijem odeljenju, onda zaista imate mogućnost da ispratite veliki broj generacija dece. I ono što većina nas zna je da deca prije 20 godina su bila potpuno različite od dece danas. I tehnologija koju smo koristili pre 20 godina je bila sasvim različita tehnologija koja se koriste danas. Nekada ste imali vremena da se prilagodite promenama koje su se dešavale, imali ste vremena da učite u kodu, gradite, imali ste vremena da ispitate svoje korisnike. Danas je sve to nekako hiper. Hiper je promena tehnologije, pažnje sve vreme. Pritom, kako ti kažem, mi smo sve više društvo koje nekako obezvređuje knjigu i sve što je u vezi knjige, obrazovanje više. Tako da smo svi mi negdje u nekom velikom rebusu. Ja sam skoro našla jedan izraz, zove se blockchain. Da li iko od vas zna šta je blockchain? A blockchain je recimo, znači izraz koji, verujte mi, nisam znala da pre dva meseca, a to je najkorišćeniji izraz sada u ovom momentu u tumačenju savremenih pojava u svetu.